Još jedan vikend i još jedna vruća atmosfera u najavi u Industry Baru svakako. Evo, s moje desne strane, prelipa Katarina Grujić. Ja ću nekako od Milja preći na Kaća, dobroveče. Može, dobroveče. Hvala na ovom dočeku i hvala što ste to došli da se malo družimo večeras. Uvijek smo tu, gotovo svakog vikenda ispratimo sve muzičke zvijezde, tako da kažemo, koje posjete naš grad. Ti si prvi put u Prnjavoru. Tako je, prvi put smo večeras tu i u Industry Baru radimo. Ja mislim čak da je večeras i zatvorenje te zimske, da kažemo, zatvorene sezone. Tako da vidim da dosta ljudi je došlo i napunilo se, tako da će mi baš biti drago to večeras da to zatvorimo. Jeste, svakako. Evo, s obzirom da si prvi put, nekako se nismo vidjeli ne znam koji mjesec, šta ima novo kod tebe? Evo, na poslovnom planu da krenem. Na poslovnom planu, pa svašta se nešto izdešavalo. Eto, snimili smo pesmu i spot koji se zove Paranoičan. Radili su Srki Boj i Divna Milovanović. Snimili smo spot, sve samo se čeka. Eto, ovih dana mora da izađe pesma. I ja se eto nadam da će moja publika prepoznati onaj moj pečat koji sam ja ostavila. Tako da mislim da će im se stvarno svidjeti. Dobro, znači, ljeto i promocije, nove pjesme i novog spota. Znači, za tebe vrući dani idu, ali nema odmora, nego radno. Nema odmora, evo i sad 5 noći za redom radim, tako da celo leto je zakazano davno. Eto, promovisat ću tu pesmu koliko god mogu. Radi se puno paru, tako da uvek je leto nekako najgore što se toga tiče. To je i za svaku pohvalu, s obzirom da je zaista vas dosta bilo u takmičenju Zvezdama Granda, ali i probrani dio par vas se izdvojilo koji zaista imaju odlične karijere. Pa tako je, nekako ja smatram da eto, u Zvezdama Granda sam ostavila svoj neki pečat. Iako su dosta puta kao pominjali da možda kopiram Cecu i ličim Cecu, nije stvarno tako i evo ljudi sada već kažu, ostavila sam svoj pečat, pa sad već neko mene kopira. Tako da, drago mi je eto da na ovom nebu ima i mene. Pa samo trebi i ja ću za tebe da umrem i sve će da ti krenje. Neki su ruke osjećene, ozvore zajedno i pošla sam. A ti ode mi se javno ovdje i ne, veroj kujima kada ti me ne obrne, prsi mene, pa ljubave, negdje ti većeš, neće cuda te naučiti. Iskreno nisam imala toliko vremena da sada vidim što je to novo izlazilo sve, ali moram reći da ljudi nekako se ljute na mene kao ne, kaže, mi čekamo po godinu dana tvoju pesmu, ja kažem da, ali ja kad izlazim jednu pesmu, moja pesma traje, evo na primjer Jeno Đubrovića, traje 5 godina i dalje se sluša, dalje se peva, tako da nekako volim da radim sve, da bude savršeno pod konac, perfektno, nema žurbe, nema ničega, dok ne bude ono savršeno kako ja mislim, neće izaći pesma, tako da, a sad kažu, ipak je vredno čekati godinu dana taj hit da izađe. Pjesme se na kraju krajeva još uvijek slušaju, znači jedno Đubre obično od 2013. ali tako? Tako. Pa Lutka greška, Drugovi i sve četiri su hitovi. Evo, peta je u najavi, imaš u planu možda da objediniš na neki album, sve tvoje? Mi smo imali u planu da uradimo album, ja sam već prikupila 5 novih pesama i snimila sam nekoliko pesama. Najverovatnije će na zimu izaći novi album, u stvari prvi album, moj prvenac. Tako da eto, ja da čekam nekako da mislim da sam zaslužila da izbacim i album, a i moje publice. Za tebe sam zvonila, koga sam te rodila, a nije srce ničija, to leka zvon. Ali to sam ja i ne znam
privatnom planu, ti ne bježiš ni od tih pitanja. Prvo da te pitam, jesu li pačići živi i zdravi? Pačići su živi i zdravi i obožavaju da se kupaju u fontani, u dvorištu, da se igraju, tako da su stvarno preslatki. Mali su još. E sad, da ne bi nešto pomisli o čemu razgovaramo, da objasnimo uopšte odakle moje pitanje. To je jedan zaista drugačiji poklon od svih ostalih koje si dobila. Pa jeste, Peđa Božić, moj frizer, moj prijatelj pre svega, zna koliko ja obožavam životinje. Samo mi iznenadio, mi smo trebali da krenemo, mislim, na nastup u Smederevo. On je samo došao s kutu i kaže, to ne se ti patkice. I stvarno me mnogo iznenadio, jer zna koliko ja obožavam životinje. Dobro, što se ljubavi tiče, nedavno si bar kako mediji pišu raskinula sa svojim dosadašnjim dečkom, imali tada išto na tom planu, jesi li solo ili opet sretno zaljubljena? Pa što se tiče prijatnog života, ja sam već rekla da treći put neću napraviti grešku i neću otkrivati detalje svog prijatnog života, ali da sam srećna, jako jesam. Kad sam u ponoć, ovaj pleća bide, koji odnosi ovako sa koleginicama sa estrade? Imaš li prijatelja ili je to zaista mali broj? Pa iskreno ti kažem, mali broj. Ja imam svoje prijatelje s kojima se družim već godinama, i od malena, i srednje škole, i osnovne škole, tako da ima par njih, tipa Andrana Čekić, Jelena Kostov, Tamara Milutinović. Ja sam sa svima njima koja svakodnevno se čujemo, pijemo kafu, viđamo se. Oni su mi stvarno mnogo dobre prijateljice, ali nikada nisam imala ni sa kim problem, jer prosto kad nemamo neko mišljenje i kada se ne viđamo, prosto ne mogu da imam nekakav problem. Imala si, jesi li imala u stvari, da preformulišem pitanje, neugodnih situacija na svojim nastupima, nebitno od strane muškaraca ili žena, znaju i žene nekada biti, ovo je možda neprijatno. Meni su mnogo puta žene sale i šampanjice i ruže i grlile mi, pokušaju malo da spuste ruku, ali to su žene. A ja kažem, bolje žena nego muškarac da pokuša da me uhvati za zadnjicu, jer bi svašta bilo, bukvalo. Ali pa ima svega svačega, naravno, uglavnom to na pri kraju nastupa kad se ljudi malo već napiju i kad već krenu da smaraju, ako moram već tako da kažem. Ali pa ja uglavnom pokušavam da ispunim stvarno svaku želju i naravno kad se završi nastup, pojmo u kola i pravo kući za Beograd, tako da bilo je stvarno raznih situacija, ali znam da se iskontrolišem i znam da popravim situaciju. Tako je, moj slobodan dan, uglavnom je pun obaveza, ali eto, kad baš imam nekog vremena, pokušavam da se samo zabijem u sobu, krevet i da spavam koliko mogu, jer mi je sam stvarno jako potreban. Hvala ti mnogo za razgovor. Hvala vama. Hvala vama. Hvala najljepše. Hvala najljepše, hvala puno. Što je teško meni, teže je, što je tako, tako je, lepo sve oko.